Poštovani gledalci, dobroveče. Ovo je emisija U susret. A čemu idemo u susret kada je politička situacija u pitanju, s obzirom da je to jako aktualno, ovih nekoliko pitanja o kojima se raspravlja bezmalo 5 godina, ali nekako su sad ovako u žiži, tema je o kojoj večeras razgovaramo. Čisto podsjećanja radi, da kažemo da su pregovori sa Evropskom unijom obustavljeni, najbolji termin. Potpredsjednik Republičke vlade Miroljub Labus podneo ostavku. Vlada izgleda preterano nije uzbuđena zbog toga. Ratko Mladić još uvek nije u Hagu. Sve to zajedno, gde nas vodi i čemu zapravo idemo u susret, rekoh još jednom, je tema o kojoj večeras razgovaramo. A gosti u studiju su gospoda Srđan Srećković, potpredsednik Srpskog pokreta obnove. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, želim vam vašim gledati. I Đorđe Todorović, portparol Demokratske stranke. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Sad ja ovako, kad kažem u susret, u duhu ove emisije, obično idemo negde, pričamo o stvarima koje nam dolaze. Na nekom našem putu u kojem tremi Srbija zapravo, gde je krenula, jesmo li možda na nekom ćorsokaku ili ima negde nekog optimizma? Postavljam ovako paušalno pitanje da nam bude lakše, iako ste na početku emisije. Đorđe vas jedno pitao šta će biti s vladom, ali ja neću tako. Ne, ja sam po prirodi optimista i uvek volim da gledam, da posmatram stvari sa optimističke strane i moja životna parola je koliko budemo verovali u sebe, toliko će drugi verovati u nas. Jasno je da se od 2000. godine zemlja kreće u dobrom pravcu, naravno sa jako puno problema i sa puno opstrukcija i činjenica da se u ovom trenutku nalazi zemlja u političkoj krizi. Mislim da u ovom trenutku je mnogo više u krizi sama država nego što je aktualna vlada Republike Srbije i to pre svega zbog toga što smo 6 godina nakon početka tranzicionog procesa došli u situaciju da se privremeno prekinu pregovori o stabilizaciji i pridruživanju s Evropskom unijom. Ono što je dobro i što mislim da je pozitivan signal, ne toliko vladi, nego pre svega nama kao državi, to je odluka Evropske unije... Šta je vlada, šta je država? Zar to nekako ne koincidira jedno s drugim? Ne, ja vam kažem, dakle, zbog... Država je u problemu, vlada nije. Ne, naravno da jeste. Naravno da jeste da se nalazimo trenutno u političkoj krizi. To nema nikakve sumnje. I činjenica da su pregovori prekinuti daje jedan loš signal i za unutrašnju političku scenu Srbije i za našem odnosu prema međunarodnoj zajednici. I to sa i političkog i sa naravno ekonomskog aspekta. Sigurno nije za dobro informacije za strane investitore da su prekinuti pregovori sa Evropskom unijom i sigurno nije dobar ovaj prekid pregovora i u odnosu na našu poziciju o budućem statusu Kosova i kada govorimo o ulasku u partnerstvo za mir i svemu onome što mi kao država stremimo, a činjenica da je opredeljenje ogromne većine građana da gradimo modernu državu i da budemo članica međunarodnih svih evroatlantskih integracija. Ali šta sam zapravo želeo da kažem? Mislim da je poruka koja je poslala Evropska unija činjenicom da pregovori nisu suspendovani, već odloženi, zapravo jasan signal da Evropska unija želi i dalje da podržava evropski put Srbije, ali isto je tako jasan signal da mi naše međunarodne obaveze moramo da ispunimo. I sećate se da Srpski pokret obnove već više od 2 godine govori da će pitanje Ratka Mladića zapravo biti pitanje budućnosti države i građana Srbije i nije dobro što smo ušli u vremenski cajtnot i što nismo poslali jasnu poruku da se spremni i kao država i kao nacija i kao vlada naravno da rešavamo probleme od kojih zavisi budućnost naše zemlje. Postavljajući ćete me vjerojatno pitanje koje je odgovorno zašto se Mladić nije našao u Hagu. I pitanje je da li je to tajtnot, s obzirom da je tajtnot da je bilo do sada nekoliko puta. Ne, da se nešto razuma, vreme je isteklo, svi rokovi su istekli i međunarodna zajednica nam neće nikakve nove rokove postavljati. Dakle, vrlo je jasno da nastavka pregovora neće biti dok Mladić ne bude u Hagu. I naš državni nacionalni interes je da one državne službe koje su za to nadležne, taj posao završe do kraja. Mi hoćemo vjerojatno vremena u toku misije da objašnimo zašto smo u ovu situaciju sada došli i da li je pitanje Haškog tribunala moglo da se reši i pre godinu dana, rekao bih i pre 2 ili 3 godine. Mi stalno dolazimo u situaciju da poteze koji su interesu nas kao države vršimo stalno pod pritiskom međunarodne zajednice. Stalno se stiče utisak da međunarodna zajednica na nas vrši pritisak da uđemo u Evropsku uniju i evroatlantske integracije. To je zapravo interes nas kao države i to je u krajnjoj liniji većinsko opredeljenje građana Srbije koje je pokazano i 5. oktobra i nekoliko puta nakon toga na različitim vrstama izbora. Dakle, odgovor je u tom smislu vrlo jasan. Dakle, problem Ratka Mladića mora da se reši u najkraćem roku. Više nisu u pitanju meseci, u pitanju su danji i nedelje.
Inače ćemo se kao država naći u jednoj vrlo lošoj situaciji i u tom smislu će i pregovori o budućem statusu Kosova, bojim se, ići u negativnom pravcu, a siguran sam da će to da se negativno odrazi u tom slučaju na rezultat, odnosno na ishod referenduma u Crnoj Gori. Dakle, još jednom da napomenem, znači naš državni i nacionalni interes je da Mladić što pre bude u Hagu i da Hašku omču skinemo sa vrata države Srbije. Demokratska stranka, znači ja sam u uvodu rekla šta nam se to sve za poslednje 2-3 dana izdešavalo, vi već dugo insistirate na vanrednim parlamentarnim izborima, ali kada se ovako realno postave stvari, bez obzira što je vaša pozicija negde sada ležernija, makar tako deluje, niste direktno odgovorni, mada na posredan način da, to je ovo čemu je gospodin Srećković govorio o onome što je moglo se desiti možda i u nekoj daljoj prošlosti. Je li vreme za izbore? Naravno da je vreme za izbore. I ja bih se vratio na ono vaše prvo pitanje, da optimizma mora da bude. Optimizma mora da bude u ovoj zemlji zato što bez optimizma bismo živjeli u jednom totalnom beznađu i mislim da to ne bi bilo dobro ni za koga. Moramo da imamo nadu, moramo da verujemo u neke stvari i moramo da imamo optimizam. Ali optimizam mora da postoji pre svega na osnovu ponašanja nekih ljudi koji vode ovu državu, koji su izabrani da vode ovu državu, koji su dobili glasove građana i koji su dobili odgovornost da vode ovu državu. Bojim se da su oni koji su u protekle 2,5 godine vodili ovu državu ovog puta promašili temu. Bojim se da nisu radili dobar posao i bojim se da su predugo čekali da se neke stvari dese. Da li je trebalo da bude hapšenja ranije ili ne, ja mislim da je u prethodnom periodu, u periodu vlade Zorana Đinđića, zatim Zorana Živkovića, vrlo jasno bila definisana politika saradnje sa Haškim tribunalom. Neka hapšenja su se desila uprkos protivljenju mnogih faktora na političkoj sceni, što tadašnja opozicija, boga mi što je nekih članova tadašnje vladajuće koalicije, i podsjetit ću da je glavni problem odnosa sa DSS-om nastao upravo posle hapšenja Slobodana Miloševića. I problem koji imamo sa Ratkom Mladićem i sve ovo što sam ja sada čuo od gospodina Srećkovića mene malo podsjeća na neke stvari koje smo mnogo puta već čuli. I mislim da smo probili uši građanima Srbije pričom o tome da Ratko Mladić mora da ide u Hag. I mislim da je svima u ovoj zemlji više jasno, i onima koji to možda ne žele sebi samima da priznaju, da Ratko Mladić mora da ode u Hag. Ali problem je u tome što vlada koja ima odgovornost, koja mora da preduzme neke mere i koja mora da preduzme određene akcije i koja je zato dobila mandat od građana ove države, vlada to ne radi. I problem je u tome što je ta vlada dugo nastupala, od kad je došla na vlast, dugo nastupala sa tezom da je Haški tribunal 9 ruku nasvirali, da Haški tribunal uopšte nije bitan, da je to nešto čime ćemo se baviti, nema to sve veze, ne zavisi ništa od toga. Evo, izgleda da mnogo toga zavisi od toga. Izgleda da mnogo toga zavisi od saradnje sa Haškim tribunalom, to je ono na što mi upozoravamo sve ovo vreme, ali se bojim da vlada nije uradila dobar posao. I to je ono pitanje koje bih ja postavio gospodinu Srećkoviću. Ja sam sad saslušao ovo što je on rekao i tu ima mnogo stvari koje su apsolutno tačne i koje apsolutno stoje. Ali meni nije jasno, da li se vi u vladajućoj koaliciji nekad sastanete? Da li vi nekad sednete pa pričate jedni sa drugim? Pa pitate, pa dobro, šta radite? Ste vi pitali nekad ove iz DSS-a gospodina Jočića, koji je, čujem, jako dobar lovac i koji čujem da ima dosta iskustva sa kioscima, prodavnicama, burgijama i katancima? Da li možda on radi svoj posao kako treba ili ga ne radi kako treba? Da li njegove službe i njegovo ministarstvo preduzimaju mere koje treba da preduzimaju ili ne? Bojim se da su kasno počeli to da rade. Bojim se da su dugo razmišljali o tome kao problemu rupe na svirali. Možete da odgovorite na Đorđevo pitanje, a možete da odgovorite na moje pitanje s obzirom pa kojim hoćete redom. Srpski pokret obnove vrlo često, znači nije sada i opet i u ovom slučaju, gospodin Drašković je poslao poruku da će preispitati svoje učešće u vladi, naravno ukoliko Ratko Mladić ne bude uhapšen, sa jasnim zahtevom da Miloševićevi ljudi koji su u određenim strukturama, o čemu ćemo također kasnije pričati, budu izopšteni sa tih mesta. To je onako vrlo kompleksan i zahtev, ali opet priča o nekom srpskom pokretu obnove koji i dalje u toj vladi je opet se nekako svodi. Sada vas pitam o vašoj odgovornosti u celoj ovoj priči. Pa možete moje ili Đorđevo pitanje, šta vam je lakše? Ne, oba pitanja su jako dobro. Ja naravno da ne mogu da izbegnem deo odgovornosti koje moja politička stranka ima samom činjenicom da učestvuje u ovoj vladi, ali ja moram da kažem vrlo jasno da kada je Srpski pokret obnove želi i bit će isključivo u vladi koja vodi zemlju u pravcu Evropske unije. U nekoj druge priči naravno da nećemo i ne možemo da učestvujemo, ali kada govori gospodin Todorović o konsultacijama unutar vladajuće koalicije, da vidimo šta zapravo naši
koalicijni partneri misle konkretno oko saradnje sa Haškim tribunalom. Mislim da ste i vi potpuno svesni činjenice da kada u ovom trenutku apsolutno postoji konsenzus, ajde kažem, svih funkcionera i svih službenika, državnih funkcionera i službenika koji pripadaju strankama demokratskog bloka, da se pitanje saradnje sa Haškim tribunalom mora rešiti. Ja nemam nikakvu sumnju, dakle, ni da lideri Demokratske stranke Srbije i G17 plus i Demokratske stranke Srpskog pokreta obrane, naravno su svesni te činjenice i znate da je Srpski pokret obrane nikad nije govorio da je saradnja sa Haškim tribunalom devete rupa na svirali i mi smo to pitanje stalno potezali u javnosti protekle dve godine, znajući da to nije popularno i znajući da veliki deo građana Srbije Haški tribunal ne vidi kao pravičnu instituciju, ali mi smo prosto svesni činjenice da je to naša međunarodna obaveza, a kada se političari i državni funkcioneri nalaze u procesu tranzicije, naravno da moraju povlačiti veoma veliki broj poteza koji su na kratak rok nepopularni i možda ne nailaze na opštu podršku javnosti, ali smo naravno svi svesni činjenice da je to neophodno da bi se neki problemi u budućnosti rešili, da bi imali normalnu modernu državu kao što svi želimo. Kada smo govorili, pomenuli ste odgovornost policije, službe bezbednosti, konkretno kada se radi o hapšenju generala Mladića, i tu sa vama u velikoj meri mogu da se složim. Ja bih vas podsjetio da je Srpski pokret obnove odmah nakon 2000. godine insistirao da dođe do radikalnih reformi u službama bezbednosti. Nažalost, to se nije dogodilo. Ja deo odgovornosti snose naravno i prethodne dve demokratske vlade, kao što snosi i ova svakako. I čini mi se da Srpski pokret obnove nije uspevao da poslednjih godina nađe političke partnere koji su spremni da ovaj problem na odgovarajući način reše. Ja sada prosto želim da verujem, dakle, da polako sazreva svest u mozgovima svih ljudi za koji će, verujem, voditi ovu zemlju i nadalje, mislim na ljudi iz stranaka demokratskog bloka, ne želim da verujem da je moguć povrtak na staro, dakle, da mora da dođe do suštinskih reformi unutar službe bezbednosti i da ne dolazimo u paradoksalnu situaciju kao što je danas, da smo mi na indirektan način i dalje taoci Miloševićeve politike zbog preživelih struktura u tom bezbednostnom sektoru, koje je očigledno da su u poslednje vreme negativno uticale na proces rešenja pitanja Ratka Mladića. U tom kontekstu će biti jasan i zahtev Evropske unije, i Oli Rehn je to pre nekoliko dana jasno rekao, da će u procesu našeg priključenja Evropskoj uniji pitanje reforme službi bezbednosti biti jedno od prioriteta. I sada se ne vraćamo nazad ko je kriv više ili manje zašto do tih reformi nije došlo, a moralo da dođe i 2001. i 2003. i 2005. i danas. Mislim da je važno da postanemo svesni te činjenice i da ne dozvolimo više da zbog hipoteka iz prošlosti se usporava evropska budućnost Srbije, i mislim da oko toga trebamo da postignemo saglasnost. Ja se nadam da će i zakon o otvaranju dosijeja, koji je vrlo važan u ovom sklopu reformi ovih službi, kada bude došao u skupštinsku proceduru, biti podržan i od Demokratske stranke i od naših koalicijnih partnera unutar vlade, koje doduše na ovakav zakonski projekat nisu pozitivno reagovali kada smo ga mi sačinili, ali mislim da ono što je suština, to je da više ne smemo da dozvolimo da gubimo vreme i da na bilo koji način budemo taoci onog vremena za koje ne želimo da se više ikad vrati. A kako možete da ne budete taoci tog vremena kada ste taoci SPS-a? Vi ste trenutno taoci SPS-a 2,5 godine. Vaša vlada je manjinska i uživa podršku Socijalističke partije Srbije, njihovih 22 poslanika. I ja se bojim da smo vi sad u periodu u kome su gospodin Baki i, kako se zove, Milorad Vučelić, moćniji nego što su bili 90. godina. Baš zato što ste vi njihovi taoci. Zato što smo mi svi njihovi taoci. Građani Srbije su njihovi taoci, zato što vaša vlada opstaje zahvaljujući njihovim glasovima. I problem saradnje sa Hagom je problem, između ostalog, te ucene koje vi imate sa SPS-om. I mene to takođe, meni nikako to nije jasno. Znači, to je pre svega pitanje za vas, zato što je vaša stranka bila dugo godina među liderima borbe protiv Miloševića i protiv njegovog režima. Vašeg su predsednika par puta pokušali da ubiju, sećate se vrlo dobro. Imate, u vašoj stranci su stradali ljudi, kao što su stradali ljudi i neki drugi koji su se borili protiv Miloševića. I vi to vrlo dobro znate. I sada sedite u vladi koja ima podršku SPS-a. Ja bih zamolio da govorim pitanje, zato što je naravno vrlo važno. I vi znate da Srpski pokret obnove nije bio srećan zbog činjenice da se ova vlada formirala na ovaj način. I nismo srećni zbog činjenice da je vlada manjinska i samim time je defektna, a posebno zbog toga što je podržala od neprijednog partnera Socijalističke partije Srbije. Ali znate da to je bila posledica činjenice da je u tom trenutku bio nemoguć politički dogovor Demokratske stranke i Demokratske stranke Srbije. I znate da smo mi želeli, ali ovo pitaj, ipak bih volao da do kraja odgovorim gospodinu Todoroviću. I nismo bili ti koji su postavili sanitarni otklon. Vi znate da sam poinsistirao da Demokratska vlada
demokratska stranka bude u ovoj vladi, da ona bude većinska, da ima, ajde kažem, pun demokratski kapacitet. I čak i u prethodne dve godine smo mi više puta javno govorili o tome da bi bilo dobro da demokratska stranka uđe u sadašnju vladu, jer smatramo da bi na taj način lakše rešavali probleme. Ali ono što isto treba da se zna, dakle, da je mi smo u koaliciji sa G17 plus, demokratskom strankom Srbije i Novom Srbijom, a postoji politički aranžman demokratske stranke Srbije, odnosno premijera Koštunice sa Socijalističkom partijom Srbije. Skup politički aranžman. I vrlo dobro znate da oni podržavaju, zapravo premijera Koštunicu i demokratsku stranku Srbije, a da je Srpski pokret obnove i dalje u vrlo, ajde kažem, oštrim političkim odnosima u odnosu na Socijalističku partiju Srbije. Ja generalno mislim da je veliki problem za zemlju što demokratska stranka, koja je u ovom trenutku najjača stranka demokratskog bloka, nije u vladi. I sama ta činjenica je neprirodna, posebno zbog toga što ova vlada bez sumnje jeste demokratska i proreformska, bez obzira na neke probleme i poteškoće koje u svom funkcionisanju ima. I mislim da je veliki problem generalno što je postoji, ajde kažem, stalni sukob između demokratske stranke i demokratske stranke Srbije, koje su najveće stranke demokratskog bloka u ovom trenutku. I vi znate da Srpski pokret obnove je mnogo puta slao pozive da mi kao stranke demokratskog bloka učinimo ono što građani Srbije od nas očekuju, odnosno da sednemo i da sarađujemo i da se dogovorimo strateških pitanja vezanih za buduću zemlju. Zaista izvinjavam, ali 1000 puta smo čuli ovu priču. Ali zaista, znači, demokratska stranka stalno postavlja ista pitanja. Moja obaveza bila odgovore. Naravno, članice koalicije odgovaraju, vladajući odgovaraju uvek na isti način, ali ono što je suštinski, tu se ništa ne menja, to su konstante, ali ono što je činjenica u ovom trenutku, znači imamo to što imamo, odložene pregovore sa Europskom unijom, što svakako nijedan normalan građanin ove zemlje, a pretpostavljam ni političar, odgovoran, ne smatra dobrom stvari za državu. Drugo pitanje je tu prosto, ako je to tako, da li je sada vreme, ja sam pitala gospodina Todorovića, da li je vreme za izbore? Ako nije, pitanje je odgovornosti, šta sada napraviti? Prosto ta priča da uđu demokrate, da izađu ovi, da prva stvar, ko je tas na vagi u ovoj situaciji i ko može da prekine celu ovu, da kažem, agoniju, u smislu kaže nećemo više, je li to G17 plus ili je Srpski pokret obnove, ne računajući naravno SPS. I drugo pitanje je šta vi mislite da ova i ovakva vlada zaista u ovom trenutku može da napravi? Da li može da izdempuje stvari i da nekako krenemo dalje? Pazite, potpuno je jasno da izlazak bilo koje članice vladajuće koalicije iz vlade znači raspisivanje vanrednih parlamentarnih izbora. Ali ja bih sad postavio pitanje šta bi se desilo ukoliko bi vanredni parlamentarni izbori bili raspisani, na primjer, za 2 meseca. Imamo prekinute pregovore o stabilizaciji i pridruživanju sa Evropskom unijom i potpuno sam siguran da u uslovima predizborne kampanje eventualno hapšenje i isporučivanje Ratka Mladića ne bi bilo moguće. A s obzirom da nakon izbora, znate da u tom postizbornom procesu je potrebno 2 ili 3 meseca da se formira nova vlada, to znači da bi izgubili 6 meseci u kome bili prekinuti pregovori o stabilizaciji i pridruživanju. I ne samo to, da imali bi jako turbulentnu političku situaciju i bez sumnje narušenu i našu pregovaračku poziciju kada govorimo o budućem statusu Kosova. I to bi praktično značilo da smo mi pod pritiskom snaga bivšeg režima, koje na ovaj ili onaj način su sprečavale isporučenje Ratka Mladića, dolazimo u situaciju da raspisujemo izbore. Srpski pokret obnove se zalaže da do izbora dođe dogovorom stranaka demokratskog bloka, a ne da se izbori raspišu, da kažem, stihijski, odnosno pod pritiskom onih koji žele da nas vrate u period političke i ekonomske izolacije. U tom smislu smo i mi, predlog predsednika Tadića u smislu dogovora stranaka demokratskog bloka i dogovora je u krajnjoj liniji oko datuma raspisivanja izbora, taj dogovor smo prihvatili. Mi, što se nas u Srpskom pokretu obnove tiče, mi smo spremni da taj dogovor proširimo. Znači, da jasno damo one zadatke koje moraju da se urade u periodu do raspisivanja izbora i da zajednički definišemo strategiju nastupa demokratske snage na tim izborima da bi naredna vlada bila vlada u kome ne bi bilo SPS-a, radikala i stranke Bogoljuba Karića i da ta vlada traje 4 godine i da nas de facto uvede u predvorje Evropske unije. Ali raspisivati izbor u sadašnjoj situaciji u kome bez sumnje jačaju radikali i Socijalistička partija Srbije, a bez prethodnog dogovora unutar stranaka demokratskog bloka, mislim da je vrlo opasno i poslednje istraživanje ozbiljnih agencija pokazuju da bi moglo da se dogodi da SPS i radikali imaju apsolutnu većinu, a to verujem da bi se jako loše odrazilo u budućnost zemlje. Znači, Srpski pokret obnove je spreman, dakle, za sve razgovore, uključujući i određivanje datuma za izbore, ali da bude vrlo jasno i precizno definisano kada, kako i na koji način da ne bismo doveli zemlju
u opasnost da se vrate na vlast oni koji ne treba da se vrate. Dobro, evo sad recimo, kad slušate predstavnike vlasti, to deluje krajnje logično i da bi trebalo napraviti neki demokratski blok. A naravno, i to je ono što Demokratska stranka jeste predložila. Mesec i po dana je prošlo od našeg glavnog odbora na kome je predsednik Tadić izneo pre svega listu od 10 prioriteta koji su najvažniji i koje moramo rešavati u ovoj zemlji, a zatim izneo i predlog da sednemo, da se dogovorimo, da kažemo koji će to biti datum izbora, a do tog datuma Demokratska stranka podrži vladu. Ne bi li vlada uradila sve one neophodne stvari koje moraju da se urade, a da bismo sarađivali sa Evropskom unijom i sa međunarodnom zajednicom. Da li vam to deluje kao realnost u ovom trenutku? Da, meni se samo u svemu ovome što je gospodin Srećković rekao, meni se jedna stvar nije dopala. Kaže gospodin Srećković, ako budu izbori, na primjer, za dva meseca, ja ne mislim da je realno da izbori budu za dva meseca, to bi bio juli mesec, nikad nisu izbori u julu, ali da kažemo na jesen. Nadao sam kao primjer. Ajde da kažemo na jesen. Ja mislim da raspisivanje izbora i datum izbora nema veze sa hapšenjem i izručivanjem Ratka Mladića. Ukoliko ima to, onda govori o onima koji to izbjegavaju, jer je njima važniji njihov politički rejting nego budućnost ove zemlje. I to je izuzetno važna, to je prioritet i to mora da se uradi. I bez obzira da li će izbora biti za 4 meseca ili neće biti za 4 meseca, što pre to uradimo, ova zemlja će krenuti napred. Druga stvar u kojoj se ne bih složio sa gospodinom Srećkovićem je ta činjenica da socijalisti i radikali mogu da formiraju zajedničku vladu. Socijalisti i radikali nemaju trenutno, po istraživanjima ozbiljnih firmi, nijedan glas više nego što su ga imali. Problem jeste što demokratski blok ima sve manje birača, zato što je sve više ljudi otišlo u abstinenciju. To se potpuno slažem. Pa čekajte, ali abstinencija, mislim, to dođe na isto. Ne, nije to isto. Ne, nije isto i ovo je vrlo važno. Ukoliko se konstruktivno nastupi, ukoliko se nastupi tako da mi sednemo i dogovorimo se, ukoliko budemo prevazišli pojedinačne sujete, ukoliko budemo malo smanjili neka ega i ukoliko se budemo dogovorili da radimo zajedno i da rešavamo probleme ove zemlje, mislim da ćemo moći da veliki broj ljudi u ovoj zemlji izvedemo ponovo na birališta. I mislim da je to kvalitet koji demokratske snage imaju, ali moramo da počnemo da sarađujemo i moramo prestanemo da se svađamo. I moramo da prestanemo da se oko gluposti, oko tema koje nisu bitne, oko nekih nebitnih stvari prepiremo i ne slažemo, moramo da nađemo taj neki minimum zajedničkog interesa i da radimo zajedno. I to je pre svega važno zbog budućnosti ove zemlje, zbog građana ove zemlje. Imamo i drugu opciju. Možemo da doživimo ono što smo imali u 90. godina. Možemo da doživimo radikale, možemo da doživimo da nam ponovo gospodin Vučić bude ministar za informisanje, da se opet ubijaju novinari na ulicama. Možemo da doživimo da opet ti ljudi kada uđu u vladu prvo sebi dodele stanove, a ja ću vas podsjetiti, radikali su kritikovali Slobodana Miloševića sve do onog trenutka kada su Aleksandar Vučić, Tomislav Nikolić i Dragan Todorović dobili stanove od vlade Srbije. Dobro, nećemo radikalno večera. Treba da pričamo, Danijela, mi moramo da razgovaramo. U tome i jeste stvar. Građani ove zemlje lako zaboravljaju neke stvari. Ja zapravo ne mislim da su oni lako zaboravljaju. Ali naša politička odgovornost da građane podsjećate, naravno, kad su to teme. Tema jesu radikali. U svakom slučaju, u nekim razgovorima u kojima i oni učestvuju, bez namera da ih branim, ali prosto je neki takav osnovni red. Hoću drugu stvar da vas pitam. Ja mislim da je red da podsjećamo građane. Kada je ovakva stvar u pitanju, znači kada se ovakve stvari dešavaju i imamo ono u čemu se trenutno nalazimo, postupak potpredsjednika Republičke vlade Miroljuba Labusa. Mnogi su to ocenili, sad me to zanima prosto, je li to neki onako pozitivan presedan kako su ga neki okarakterisali u smislu da je neko konačno preuzeo odgovornost za nešto što je činio, odnosno nije dobro činio, pa podne ostavku, ili je to krajnje sebičan čin u trenutku kada godinama učestvujete u jednoj priči, a onda kada vidite praktično da po ocenama opet nekih drugih brod tone, vi se lepo povučete pa tražite sebi drugu poziciju. Ovo naravno nisu moje ocene, nego kažem kakve su ocene jednih i drugih. Da je više ljudi podnosilo ostavke zbog odgovornosti koju su imali i zbog obećanja koje su dali i zbog stvari koje su radili pa nisu doveli do kraja, u ovoj zemlji bi se živjelo mnogo bolje. I ja mislim da je potez gospodina Labusa veoma moralan potez. Mislim da je to potez čoveka koji je preuzeo odgovornost, radio na tim pregovorima, ozbiljno se time bavio, video da zbog nečeg na što očigledno nije mnogo mogao da utiče, to nije uspelo i mislim da je ono što je on uradio najbolje moguća stvar. Sljedeća dobra stvar bila bi da G17 plus na svom glavnom odboru odluči da ne podržava više ovu vladu. A mislite da je to realno? Ja se nadam, ja ne znam, to sve zavisi od ljudi iz G17 plus, ne znam šta se u njihovim glavama dešava, ali mislim da je to dobar potez. Jer to vodi ka izborima. Izbori rešavaju probleme. Na izborima ćemo dobiti stabilnu vladu. Ove zemlje je potrebna stabilna vlada jer ovakva vlada, pogledajte, ajde sad da zanemarimo, pošto nažalost u Srbiji dnevni događaji jedu jedan drugi vrlo brzo i mi zaboravljamo ono što se dešavalo pre samo nekoliko dana.
Hajde da se setimo Skupštine Srbije, posljednjeg zasedanja Skupštine Srbije. Kad su se kupovali poslanici u holu Skupštine i u onom baru, tamo u Skupštini, 20.000 se nudilo ko će da uđe da da kvorum da bi vladajuća koalicija imala podršku. To je problem ove vlade. Ova vlada se ne koncentriše na probleme. I ova vlada se ne koncentriše na one ozbiljne probleme koje ova zemlja ima. A to su pre svega nezaposlenost, siromaštvo, veliki broj ljudi koji ne znaju šta će sa sobom zato što nema više posla, nema novca, nema investicija. I to su stvari na koje moramo da se koncentrišemo, time moramo da se bavimo. A ne da se bavimo time koliko imamo poslanika u Skupštini. Zato moramo da imamo izbore, zato moramo da imamo stabilnu vladu. I do stabilne vlade se samo izborima dolazi. Zbog toga mi toliko na tome insistiramo. To je ona prva stvar. Druga stvar, ja ću ponovo da se vratim, iako ćete me vi verovatno prekinuti, ali ja ću se ponovo vratiti na veliku pretnju koju imamo u ovoj zemlji. To su radikali i socijalisti. Svi oni koji su zaboravili 90-u, 91-u, 92-u, pa tako sve do 2000-te. Sva ona osiromašenja, svi koji su zaboravili one novčanice sa velikim brojem nula, svi koji su zaboravili prazne prodavnice, svi koji su zaboravili tuče na ulicama, prebijanje građana, ubijanje građana, mobilizacije, ratove, bombardovanje. Svi ti koji su to zaboravili, ja mislim da će se lako toga setiti kada budemo počeli da govorimo o izborima. I mislim da imamo, u ovoj zemlji postoji između 70 i 80% građana koji se zalažu za to da je budućnost naše zemlje Evropska unija. Podsjetit ću vas na predsjedničke izbore 2002. Koštunica, Labus i Šešelj. Kada je Koštunica dobio nekih 30 i ne znam koliko, 34, ja mislim, posto glasova, Labus je dobio 27, a Šešelj je bio ispod njega. Znači, u ovoj zemlji postoji volja među građanima da se živi normalno, da živimo, da budemo zemlja koja teži Evropskoj uniji, koja teži normalnom životu, a ne da budemo zemlja koja se okreće izolaciji, koja se okreće nekim luzerima, gubitnicima u nekim svetskim razmerama i koja se vraća u 90. Ja znam da je nekim ljudima bilo mnogo dobro tokom 90. To su uglavnom ljudi koji su u ovim, kako se to zove, crveno-crna koalicija, u strankama crveno-crna koalicija. Oni su se obogatili. Dok je većina nas osiromašila, oni su stekli enormno bogatstvo. A da vas pitam, čija je odgovornost sada za ovih poslednjih 5-6 godina, što iz godine u godinu, odnosno iz izbore i u izbore, upravo se povećava abstinencija upravo tih koji žele u Evropsku uniju? Odgovornost jeste na strankama demokratskog bloka i to je nesporno. I zato moramo da promenimo ponašanje. Zato moramo da prestanemo da se svađamo oko gluposti. Zato moramo da rešimo koje su to bitne stvari, koja su bitna pitanja i da se njima bavimo. I naravno da ima odgovornosti na svima. Ja mislim da je demokratska stranka svoju cenu i svoju, kako da kažem, kaznu za odgovornost koju imala i itekako snosila na prošlim izborima, na onim izborima 2003. u decembru, kada je dobila toliko poslaničkih mandata koliko je dobila. Mislim da se te stvari menjaju. I u demokratskoj stranci su se neke stvari promenile. Ja se nadam da će se mnogo toga promeniti u ostalim strankama demokratskog bloka. Kažem, u politici je najopasnija stvar sueta. I ako se neke stvari i sujete prevaziđu, onda možemo dobro da radimo i onda možemo da normalno živimo. Ako ne, onda ćemo imati zemlju kako smo imali u onoj prethodnoj deceniji, koja nema mnogo budućnosti, nema mnogo nade i u kojoj nema mnogo optimizma. U kojoj će sav optimizam da se svodi na to čiju ćete vizu da dograbite i da bežite iz ove zemlje. Ja bih da se uključim, ako dozvolim. Može, može. Ja lično i moja stranka apsolutno nismo sujetni. U smislu saradnja stranaka demokratskog bloka, apsolutno smo za to otvoreni i mi na to pozivamo od kada i ova vlada postoji. Još jednom, malo pre ste rekli da ne postoji opasnost da SPS i radikali dođu na vlast. Verujte, opasnost postoji i vrlo je ozbiljna ukoliko sve stranke demokratskog bloka ne budu pokazale odgovornost prema ovoj državi i prema građanima. A kada smo pomenuli pitanje abstinencije, odnosno odsustva volje da građani Srbije koji su opredeljeni za Evropsku Srbiju izlaze na izbore, to ste potpuno u pravu da sve stranke demokratskog bloka snose odgovornost. I upravo zbog toga je neophodno da se dogovorimo oko toga šta mi kao država moramo da uradimo narednih godinu dana, da odredimo prioritete i da oko toga, među nama, da između toga, dobro pazite, to su prioriteti sa kojim svako može da se složi. Mi smo to odredili kao stranka, znači to je nesporno. Zato smo ih odredili da bismo se svi složili. I mi ukoliko vidimo da su pred nama u narednih nekoliko meseci de facto događaje koje će odrediti međunarodnu poziciju Srbije za naredni dug niz godina, onda tu oko toga ne smije da bude spora između nas i ne smije da bude prikupljan jeftinih dnevno-političkih poena ukoliko neki državni funkcioner, ne znam, iz jedne političke stranke mora da povuče nepopularni potez, onda svi da to kritikujemo zato što na osnovu savjeta marketinške agencije pretpostavljamo da će to da naiđe na dobru reakciju javnosti. To je neodgovorno i to je neozbiljno i to Srpski pokret obnove nikad ne čini. I vi znate da smo mi jako puno teških tema otvarali za koje smo znali da ne doprinose našoj trenutnoj popularnosti.
Ali u tom smislu, dakle, saradnje i dogovora Srpski pokret obnove će sigurno biti najkonstruktivniji partner i mi u tome javno pozivamo i apelujemo i to što se nas tiče neće biti nikakvih problema. Ali ono kada govorimo, pomenuli ste neke teme vezane za skupštinu, kupovinu poslanika i tako dalje. Vi znate da je najveća žrtva kupovine poslanika i otimanja poslanika bio Srpski pokret obnove. Opet ću vas prekinuti. Stvarno, ja se izvinjam, ali toliko puta, makar i u ovoj emisiji, vraćam, demokrate su izašli zbog toga, 100 puta su bili gosti upravo zbog te teme, nećemo se na to vraćati, zaista zato što hoću da pričamo večeras. To jeste ozbiljna tema. Pa bih ja... Pa ja znam da biste vi volili o tome da pričate, ali ja hoću da pričam o nečem drugom, bez obzira što demokrate imaju uvek tu želju da pričaju o mandatima, što dobro, ja sam na redu da odgovorim na vaše pitanje. Ne, hoću drugu jednu stvar da vas pitam, što sam na početku emisije sam vas pitala, Srpski pokret obnove je rekao da izlazi iz vlade, ukoliko Mladić ne bude uhapšen, dakle vraćamo se na temu Mladića i kada su neki konkretni potezi u pitanju. Konkretan potez u ovom slučaju jesu, kao što i Oli Ren reče, nepostojanje civilne kontrole nad civilnim i vojnim obaveštenim službama. To se u ovom trenutku čini kao jedan veliki zadatak, jer kad se nađete pred nekom preprekom, ne skačete 10 prepreka da biste tamo negde došli, nego valjda tu prvu morate da rešite. Prvo, moje pitanje je ovde, jel mislite, to je nešto oko čega bi verovatno svi trebali da se slože pre svega u vladi, ko koga kontroliše u ovoj priči oko obaveštenih službi i ko je zapravo ključni krivac što Ratko Mladić u ovom trenutku nije u Hagu? Bez sumnje je ključni krivac u službe bezbednosti. Koje službe bezbednosti i ko? I vojne i civilne. Pazite, ja mislim da jako veliki broj ljudi, čak i nas koji smo u nekim državnim institucijama, zapravo i ne znamo koliko je tih obaveštenih službi koje su najčešće služile za praćenje političkih protivnika postalo od 2000. godine i koliko ih u krajnjoj liniji ima danas. I niko sa sigurnošću ne može da tvrdi koliko tih ima odvojenih centara moći u tim službama koje vrlo jako i snažno mogu da utiču i na političke procese, pa čak i na ekonomske procese u ovoj državi. Ali u tom smislu odgovornost ne snosi samo ova vlada, nego i prethodne dve vlade koje, nažalost, nisu mnogo o tome uspjele da učine. Vi sećate nakon 2000. godine da je Srpski pokret obnove dosadio Bogu i narodu, da kažem tako u žargonu, kada smo ukazivali na to da Milorad Ulemek Legija i preživale strukture bivšeg režima utiču na procese u društvu i da su velika opasnost za evropski put Srbije. Mi smo kao SPO izgledali kao nevladine organizacije koje se isključivo bavi Legijom, slučajem Ibarska magistrala, Slavka Ćeruvija, a zapravo smo upirali prstom u čelo u čoveka za koga se na kraju ispostavilo, imao je namere da uz podršku nekoga ili nečega, što je na kraju vrlo teško definisati, pokušati da de facto da izazove državni udar ubistvom premijera Đinđića, koja je bez sumnje najveća sramota za Srbiju nakon 2000. godine, i to je pokazalo da su te službe i te strukture i dalje vrlo veoma jake i da mogu da utiču na mnogo toga što se u državi dešava. Znači, da bi reformi tih službi došlo, mora postojati apsolutna politička saglasnost, i to ne samo stranaka u vladi, već i demokratske stranke, pre svega zato što imaju, zašto je predsednik države u isto vreme, naravno i predsednik demokratske stranke, iza koga smo u krajnjoj liniji svi demokratski opredeljeni birači glasali. Vi znate da Srpski pokret obnove, čini mi se, i ostale sve stranke i vladajuće koalicije, da su vrlo snažno i iskreno i podržale predsednika Tadića u drugom krugu predsedničkih izbora u krajnjem slučaju, i moj glas kao i glas mojih kolega i simpatizera iz moje stranke su uticali na to da predsednik Tadić u tom slučaju pobedi. Znači, pitanje načina za reformu ove službe je pitanje oko koga moramo da se dogovorimo, i ono što je dobro, to je da, kažem, dobro, nažalost je to dobro, dakle, će i Evropska unija tražiti da do toga konačno dođe. Ni prethodne dve vlade, ni ova na tom polju nije učinila mnogo, a mora da se učini. Ja se nadam i ovaj zakon o otvaranju dosijeja da će biti donet i da će službe biti suštinski transformisane, što ne znači da možete da promenite jednog čoveka na vrhu službe ili dva, tri načelnika. Znači, ta služba mora da se radikalno iz korena promeni. Da li ćemo se dogovoriti da to bude češki model, pa da vlada donese odluku da se služba raspusti, pa da se iz početka formira nova, ili neki drugi način, ali koji je zaista krajnje efikasan, to je nešto oko čega možemo da diskutimo, da se dogovaramo. Mislim da konačno u Srbiji sazreva svet kod svih ozbiljnih političara, dakle, je to pitanje koje mora da se reši, a SPO na tome insistira već jako dugo i mislim da je javnost jako dobro oko toga upoznata.
Ko su ti centri moći? Je li moguće da se postigne konsenzus oko i da li je to tako jednostavno rešiti? S obzirom da se o tome priča kao o nekoj teoriji zavere već poslednjih... Da, ja evo opet moram da se vratim na prethodno pitanje prvo. Pitali ste ko je odgovoran za sve ovo. I ono što sam ja rekao i moj... Mislim da je taj pozitivan stav prema ostavci gospodina Labusa, mislim da postoji još jedna instanca koja je trebala da podnese ostavku. I to je predsednik Vlade Srbije. Mislim da je pre svega to čovek koji je odgovoran i za činjenicu da je saradnja sa Haškim tribunalom bila tako spora i za to što razne službe nisu u ovom periodu transformisane i što u njima nije izvršen rez i što se tamo neke stvari nisu promenile. Ali ni prethodne dve vlade ništa nisu učinile. Prethodne dve vlade jesu učinile mnogo toga i ne kažem da nije moglo više da se učini, ali ja ću vas također podsjetiti da je premijer Đinđić ubijen između ostalog i zbog toga što je rešio da radi neke stvari u tom smislu. Naravno, malo pre sam je o tome i govorio. Naravno, i problem jeste u tome što od ove vlade, što od formiranja ove vlade u martu 2004. godine, mi imamo totalni zastoj. I gospodin Koštunica se pre svega, on duguje građanima ove zemlje mnogo objašnjenja. On nije udostojio građane Srbije čak ni svog pojavljivanja. On nije izašao, nije nas pogledao u oči, jako godinama govori o tome kako on može ljude da gleda u oči. Nije izašao, nije nas pogledao u oči i nije nam rekao, e, zato, zbog ovoga ili zbog onoga, Ratko Mladić nije u Hagu. Oni su izdali jedno šturo saopštenje, u kome su naravno osudili, postavili se pozitivno oko onog, ali Koštunica nije izašao i nije rekao građanima ove zemlje, ljudi, radili smo ovo, nismo radili ovo, počeli smo pre 3 meseca ili smo počeli pre 5 meseci ili smo počeli pre 1 mesec dana i zbog ovoga i zbog onoga nismo uradili stvar. To je problem i mislim da je veliki problem činjenica da se premijer ponaša kao neko ko ne živi među građanima Srbije, ko ne komunicira sa građanima Srbije. Mislim da nam duguje mnogo objašnjenja, ne samo u ovom smislu. Ovo je samo najvažnije i najbolnije pitanje zbog koga evo sad opet imamo izolaciju, opet imamo taj zid koji nam se diže. Ali imamo mnogo drugih pitanja. Imamo probleme, velike ekonomske probleme u ovoj zemlji. Gospodin Dinkić ponekad izađe i kaže po nešto, ali gospodin Dinkić jeste ipak samo ministar finansija. Premijer je taj koji treba da govori sa građanima. On to ne radi. On duguje nama mnogo objašnjenja, njega nema, čovjek se krije i on ima veliku odgovornost. On je taj koji je trebao da koordinira rad raznih ministarstava u svojoj vladi, bojim se da je to propustio. I bojim se da je opet zbog jednog rogobatnog koalicijonog sporazuma smo došli u poziciju u kojoj je svaka stranka imala svoje ministarstva. Gospodin Koštunica se nije mešao u rad nijednog ministarstva, on je puštao ta ministarstva da funkcionišu samo od sebe i nekako stihijski, da budu feudi i zbog toga imamo veliki problem. I nemojte pogrešno da me razumete, ja kritikujem i još bih se vratio na jednu stvar koju ste vi malo pre rekli, a to je da postoji sukob između DS-a i DSS-a. Ne postoji sukob između DS-a i DSS-a. Mi ćemo uvek naravno kritikovati sve ono što DSS uradi, a što nije u interesu građana ove zemlje. I mislim da to svaka politička opcija i svaka politička stranka treba da radi. Mislim da čak i vi koji učestvujete u vladi često kritikujete neke poteze Demokratske stranke Srbije. Nije problem Demokratska stranka Srbije. Problem je sporost nekih ljudi i problem je, i opet kažem, ja ne sporim, možda oni imaju dobru nameru. Uopšte neću da ulazim u to da li oni imaju dobre, loše namere, ovakve ili onakve. Problem je u tome što su spori, što su neefikasni, što ne rade dobro svoj posao i što ne polažu nikome račun za to što rade i kako rade. E, to je problem i to je ono što ćemo prevazići time što ćemo imati izbore, što ćemo imati drugačije podeljene karte i što ćemo imati drugačije postavljenu vladu u ovoj zemlji. I to je ono što moramo da uradimo da bismo išli napred, da bismo živjeli bolje. S druge strane, imamo opasnost. I opasnost jesu radikali, opasnost jesu socijalisti. Ono zbog čega sam ja rekao da mislim da nema šanse da oni pobede, je to što verujem u zdrav razum građana Srbije. I zato ja mislim da nema šanse da se vrate socijalisti, nema šanse da se vrate radikali. Oni će prosipati svoju jeftinu demagogiju i dalje. Mi smo svedoci te demagogije godinama i znamo šta su sve obećavali. Nema hleba u Novom Sadu od 3 dinara, verujte mi, bio sam juče u Novom Sadu. Nema svih onih divnih stvari o kojima su oni govorili, ali imamo velike probleme u međunarodnoj zajednici. Imamo probleme i ova izolacija koja nam dolazi je zbog te pretnje također. Zbog te pretnje radikalizacijom. Zbog toga što su radikali juče kad su obustavljeni pregovori, gospodin Vučić je izašao i rekao kako u ovoj zemlji bi Srpska radikalna stranka tražila da vlada padne, da je Ratko Mladić izručen. E, to je veliki problem. Ja ne smijem da su radikali vjerojatno proslavili. Vi vrlo dobro znate ko su. Vi vrlo dobro znate ko su oni. Znaju građani Srbije ko su oni. Znaju građani Srbije ko je mahao pištoljem ovde nedaleko odavde na taksiste i na prosvetne radnike. Gospodin Šešelj je vadio pištolj i pretjeću. Ali oni dobijaju glasove i to jeste naš problem sa kojim moramo da se suočimo. Oni dobijaju isti broj glasova.
Naš problem je u tome što se mi sukobljavamo. Slažem se, apsolutno. I mi moramo da budemo konstruktivni. Ali mi moramo da budemo konstruktivni i na račun toga što ćemo reći ajde da obustavimo ovu vladu, jer je ova vlada nakrivo nasađena, pogrešno funkcioniše, ima podrška socijalista. Kada bi, na koji način, u kojoj proceduri mogli da budu održani izbori? Možemo oko toga da razgovaram? Pa na jesen, pa mi nudimo godinu dana. Mi smo pre godinu dana izašli sa predlogom, sa nacrtom Ustava. Rekli smo ajde da imamo izbore za Ustavotvornu skupštinu. To je bio jedan od modela koje smo nudili. Ja bih sada se vratio na pitanje Ustava koje je vrlo interesantno. Jeste, ali to je važno pitanje, ali mi imamo druge prioritete takođe. Ustav je važan, važna je saradnja sa Hagom, važna je međunarodna zajednica. Ali najvažniji problemi i prioriteti u ovoj zemlji su siromaštvo, nezaposlenost, loša ekonomska situacija, nizak životni standard, nedostatak novca, nedostatak investicija. Nema tu nikakve dileme, ali pazite, nema nikakve sumnje da se tranzicioni proces u ekonomskom smislu kreće u pozitivnom pravcu. Dakle, postoje pozitivne ocene i Svetske banke, Međunarodnog monetarnog fonda i tako dalje. I to jako dobro znate. Ali prekid pregovora nije pozitivan. Naravno da nije, pa to niko normalan... To je, opet smo dobili kočicu. To nema nikakve dileme, ali pazite, kad ste već započeli temu ekonomije, samo na nekoliko stvari da se osvrnem. Dakle, prošle godine smo imali rast društvenog proizvoda 6,5%. Imali smo rast izvoza od 31%, samim tim smanjen spoljnotrgovinski... Rast inflacije od 20%. Imali smo rast inflacije od 17,8%, što jeste negativan ekonomski pokazatelj, ali to je samo jedan negativni pokazatelj u odnosu na druge. Ali to ljudi u svojim džepovima najviše osjećaju. Imali smo prošle godine realan rast životnog standarda od 5,7% i to je otprilike onaj tempo ekonomskog rasta koji je postojao i u periodu 2000 do 2003. godine. Nije ni brže, ali ni sporije nego što se tada dešavalo. A pomenuli ste pitanje Ustava koje je naravno vrlo važno i sa tim problemom. Ponovo možemo da se desimo, da se suočimo sa njim i da budemo u vremenskom cajtnotu kao kad je u pitanju saradnja sa Haškim tribunalom. Ali ovo ću onda postaviti pitanje zašto je pitanje Ustava nije rešeno od 2000 do 2003. godine. Ja odmah vam kažem, dakle, što se Srpskog pokreta obnove tiče, a mi insistiramo na tom radikalnom diskontinuitetu sa režimom do 2000. godine, do čega nažalost u Srbiji nije došlo, da je došlo, sigurno sam da bi sve išlo mnogo brže i bolje. Dakle, za nas je potpuno neprihvatljivo da mi kao država Srbija dođemo u situaciju za 3 ili 4 meseca, budemo taoci činjenice da je na snazi Miloševićev ustav koji je donio 90. godine previše partijskih izbora i u nedemokratskoj proceduri, a svi znamo da taj ustav propisuje proceduru za promenu ustava koja praktično onemogućava da se ustav ikada promeni. Dakle, možemo, ukoliko budemo poštovali tu proceduru, bojim se da ćemo i za 5 ili 10 godina sedeti u ovom studiju i razglabati o tome da potrebno doneti ustav. I gospodin Svečković, ako sam samo da vas prekinem. Samo da završim oko ustava, samo jednu rečenicu. Dakle, da Srpski pokret obnove prihvatljiva svaka procedura za promenu ustava oko koga možemo mi kao stranke demokratskog bloka da se dogovorimo i da se to podrazumije brzo i efikasno promenu ustava. Ako možemo se dogovorimo o tome da je potrebno, da je dovoljna većina 126 poslanika u Skupštini i da se nakon toga na referendumu ustav potvrdi na referendumu koji bi možda bio u isto vreme kada je parlamentarni izbori i da se potvrdi većinom, evo na primjer kao ovoj predviđenoj referendumskoj većini u Crnoj Gori od 55%, za nas je to prihvatljivo. Ali da pričamo o promeni Ustava u sadašnjoj proceduri, svima je jasno da se to neće nikad dogoditi. Gospodine Svečkoviću... Samo još jednu rečenicu, neću dužiti. Mislim da kod samog teksta Ustava vrlo lako možemo da se dogovorimo da je to tehničko pitanje u kojoj ćemo se dogovoriti za nedelju dana ili najviše 2 nedelje. Dakle, postoje pitanje da li se zalažemo da se država definiše kao država svih građana ili država srpskog naroda i svih građana, zašto se zalaže, na primjer, Srpski pokret obnove, da li smo za veći ili manji nivo decentralizacije i tako dalje. Oko toga ćemo se lako dogovoriti. Problem je u tome što još uvek, evo 6 godine, mislim da je to sramota za sve stranke demokratskog bloka. Mislim i na demokratsku stranku i na Srpski pokret obnove, demokratsku stranku Srbije i sve druge. Što se nismo dogovorili oko procedure za promenu ustava. Ili jasno da procedurom koju je propisao gospodin Marković, nikad ustav neće biti promenjen. To je potpuno jasno. Problem jeste u tome... I mi smo i dalje taoci tih hipoteka iz prošlosti u mnogim segmentima aktivnosti ove države. To je nešto što je za mene, kao mladog i normalnog, ajde kažem normalnog, verujem za sebe da sam normalan čovjek, koji želi da gradi normalnu zemlju, to za mene potpuno neprihvatljivo. Baš me briga šta su pisali Miloševići u ustavopisi 90. godine i u krajnjoj liniji spreman sam da prekršim taj njegov ustav ukoliko će to doneti prosperitet za ovu državu. Oko toga nemam nikakav problem. Problem jeste u tome što se gospodin Srećković i ljudi iz Srpskog pokreta obnove u mnogo čemu slažu sa ljudima iz Demokratske stranke, pa sede u vladi. Znači, stav koji je upravo izneo gospodin Srećković je apsolutno stav Demokratske stranke. To je ono što mi ponavljamo već dosta dugo.
Problem je u tome što ljudi koji sede sa vama u koaliciji, što ljudi iz Demokratske stranke Srbije poštuju procedure, oni su legalisti, poznati su po tom svom legalizmu i oni ne žele da promene Ustav zato što nema uslova da se po postojećoj proceduri koja jeste nakazna, da se promeni taj Ustav. I ja se sa vama potpuno slažem, Ustav mora da se promeni i to je ono o čemu mi govorimo. Mi smo zato, zbog toga se skupio taj, Boris Tadić je kao predsjednik Srbije, ne kao predsjednik Demokratske stranke, skupio tim ljudi koji su stručnjaci za ustavno pravo, koji su napisali tekst Ustava. Mi smo taj tekst prihvatili, Demokratska stranka ga je podržala. Objavili smo ga, poslali smo ga svim strankama, rekli smo hajde da sednemo da se dogovorimo, hajde da rešavamo problem Ustava, pošto svi ovi veliki ustavotvorci i legalisti non stop pričaju o Ustavu. To im je bila glavna tema na izborima 2003. godine. To je bila prva rupa na svirali, a Hagi bio tamo negde na 9. mestu. Problem je u tome što su to sve zaboravili. I problem je u tome što Ustav više nije bitan, sad je bitno da opstane ta koalicija, da oni opstanu u svojim ministarstvima dokle god mogu. I to je šteta koju mi svi trpimo. I to je najveći problem. Da smo pre godinu dana seli i dogovorili se, mogli smo da izglasamo i da promenimo Ustav. Možemo da ga i sad promenimo. Možemo i sada ga promenimo. I to je ono o čemu mi govorimo sve vreme. I to je ono o čemu ja kažem. U redu je, vi se slažete sa nama, ali se izgleda da vaši koalicijni partneri ne slažu sa vama. Ne, da su koalicijni partneri, ono hoće reći da je demokrate obstruiraju u radu. Mi se naravno ne slažemo sa svima. Ne, naravno, oni će... Sa koalicijnim partnerima, ko što se ne slažemo, ni sa vama baš u svemu. Ali moramo da nađemo taj najmanji zajednički sadržalac koji je suština problema. Jedan od 10 prioriteta koje je Boris Tadić naveo je i Ustav. Ali nije važno da li ih je naveo, pazite, da li ih je naveo Boris Tadić ili Vučić. Nije, uopšte nije važno. To su pitanja koja su nesporna. To jesu važna pitanja. Svaki odgovoran političar malo toga slušao. Ja sam siguran da bilo ko iz bilo koje partije, nisu bitne sada naše dve stranke, da bilo koji građanin Srbije sedi da vidi onaj spisak od 10 prioriteta, on bi rekao jeste, to mora da se reši. Zato smo takvu, zato je Boris Tadić takav spisak izmeo. Meni se čini da sam ja večeras pogrešno odabrala goste u smislu jednog iz vlade i jednog iz opozicije, s obzirom da kako stvari stoje, vi najavljujete neku koaliciju u bliskoj budućnosti, što na izborima ili možda pre izbora. Dobro, šalim se naravno. Ja se opet vraćam na Hag. Pošto imamo još 5 minuta da završimo ovu priču, mi smo ni stigli da pričamo uopšte o tome šta nas čeka s ovim sankcijama, o obustavljanjem pregovora sa Europskom unijom, ali ono što je ključno pitanje, stalno smo opsednuti nekim rokovima i stalno funkcionišemo već godinama kada smo pritisnuti u određenim rokovima. Malo pre ste govorili o cajtnotima kojih smo imali onoliko. E sad, taj Ratko Mladić, više nije sporno da bi on trebao se nađe u Hagu, ali ta priča o tome da su, ne znam, uloženi maksimalni napori, što smo pročitali u saopštenju, maksimalni napori da se on uhapsi, a onda sledeće saopštenje govori o tome da će napori biti udvostručeni. Prosto cijela konfuzija se pravi oko ideje. Ne, oko ideje. Imamo li mi snage, potencijala, mogućnosti, kako god to definisali, da se taj čovek konačno nađe u Hagu, a da to ne bude javni poziv da se on preda, nego prosto da ga neko izruči. Mislim da te potencijale naravno imamo i moramo da ih imamo i kada ja ne bi verovao u to, ja bi prekinuo... Ali ovdje ništa nije sporno. Ne, pazite, ja kada u to ne bi verovao, ja ne samo da ne bi učestvao u ovoj vladi, nego ne bi se više bavio politikom, ukoliko bi bio spreman da verujem da od jednog čoveka zavisi sudbina države i naroda, i da je zbog jednog čoveka moguće da se ugrozi, ajde kažem, budućnost i porodice 7 miliona građana Srbije. Mislite li, da li je neko znao u ovom trenutku gde se nalazi Ratko Mladić? Ja to zaista ne znam da vam kažem i postoji problem. Ja mislim da nije dobro što i u ovoj vladi Srpski pokret obnove nema nikakav uticaj na rad policije i službe bezbednosti. Nekako nas stalno svi drže podalje od toga. Mi to govorimo u svakim kampanji i političkim nastupima. Ja se nadam da ćemo možda u sledećoj vladi imati malo više prilike da se time bavimo, ali sam siguran da bi našom, ajde kažem, odlučnošću u toj borbi koju vodimo već jako dugo uspeli da se tu neke stvari mnogo brže pomere. Ono što ja u ovom trenutku ne sumnjam, dakle, to je da postoji politička spremnost svih državnih funkcionera da se ovo pitanje reši, odnosno da Ratko Mladić se na jedan ili drugi način nađe u Hagu. Što se mene tiče, krajnje mi je, potpuno mi je irelevantno, pošto svega ovoga što se dešavalo da će se dobrovoljno predati ili će biti uhapšen. Problem je u tome što postoje, očigledno, kao što vidite, snage bivšeg režima, hrabre Mladiće, da je on važniji od Srba i od cele Srbije i tako dalje. I to je prosto političko ponašanje za koje je za mene potpuno neprihvatljivo. Ja se nadam i želim da verujem da će se u najkraćem roku Mladić naći u Hagu, jer to je uslov i za nastavak pregovora stabilizacije i pridruživanju. To je uslov za, ajde kažem, povećanje stranih direktnih investicija bez kojih nema ekonomske budućnosti zemlje. To je uslov za ulazak u partnerstvo za mir. Evo da napomenem još jednom, dakle,
U roku od 7 dana po isporučenju generala Mladića, Srbija će biti članica Partnerstva za mir. Ali ponovo, da vas podsjetim, 2001. godine, uslov za ulazak u Partnerstvo za mir bio samo da se smeni Nebojša Pavković, pa nismo spremni bili kao država da načinimo korak tada u tom pravcu. Mislim da nije dobro kada se vuku iznuđeni potezi u poslednjem trenutku i mislim da nije dobro što smo mnoge stvari mi kao država, stvari koje su u našem interesu, učinili smo pod pritiskom međunarodne zajednice, a ne zato što smo to smatrali da u tom trenutku treba da učinimo. Hoćemo li se spasiti i ovog puta? Spasiti se moramo. Spasiti se moramo. Nije to pitanje da li ćemo se spasiti. Pitanje je kako ćemo se spasiti. Pitanje je koliko ćemo žrtava imati da bi se spasili. I ono što ja volim da kažem često i što treba ponavljati ovde, zato što smo imali svih onih mnogo godina od tamo 90. na ovamo u kojima se pričalo kako su Srbi veliki narod, kako su Srbi... Ne, Srbija je mala država. Srbi su mali narod. I nalazimo se na vetrometini, nalazimo se okruženi mnogima, nismo veliki i ne možemo se ponašati kao vele sila. I pametno igranje, i pametno postupanje, i pametni potezi u odnosu na međunarodnu zajednicu su jedino što mali narod može da uradi da bi dobro živeo i da bi mu bilo bolje. Problem je u tome što se mi dalje ponašamo kao da smo vele sila, kao da smo u najmanju ruku Rusija ili Sjedinjene Američke Države. Nismo ni Rusija ni Sjedinjene Američke Države, ima nas samo 7-8 miliona u ovoj zemlji i moramo se tako ponašati. Moramo biti mudri. Mudrosti nema u tome da se busamo u grudi i da pričamo o tome kako smo mi najpametniji, kako ćemo mi svima pokazati, kako ćemo mi sarađivati sa zemljama ovim ili onim, umesto što ćemo da normalno uđemo u međunarodnu zajednicu, da nađemo svoje mesto, da nađemo svoj interes i da živimo kako treba. Znači mora, bit će spas. Samo je pitanje koliko ćemo propatiti do tada i pitanje šta ćemo sve morati da uradimo. A to sve zavisi od onih koji vode ovu zemlju. Ako sve zavisi od onih koji vode ovu zemlju, oni su čuli večeras šta ste vi imali da kažete, poštovani gledaoci, vi takođe. Pričali smo o raznim stvarima koje su sa političke scene Srbije. To bi bilo sve za večeras. Sa puno optimizma želimo vam prijatno večer. Do sledećeg petka. Prijatno večer.